Bože, šta mi je, kao da me je sunce obasjalo, mesec začarao. Kad idem zastanem, kud krenem ne stignem, belo mi uzdiše, ko ruža miriše. Sunce li je, mesec li je, ruža li je, šta li je, šta li je, da li je, da li je sunce, mesec ili je ljubav njegova zasjala? Da li je ruže miris ili je ljubav njegova procvala? Da li je